pozitivnim uticajima, naročito na decu. I mi u jednom trenutku nismo pomenuli jednu novu bitnu reč, to je reč mašta. Znači, koliko potencijala internet ima i uopšte, znači čak i od male dece i od ove veće, za razvijanje mašte koja će da bude i konstruktivni i regenerativni faktor kroz život i koja može mnogo da im pomogne da ih voli u životu kako treba. Znači, ja mislim da je jedan od dobrih uspeha jeste da uvek može da se desi svašta, ali to opet moram da se složim sa profesorom Popovićem, da je sve do deteta i do dečije vaspitanja. Znači, kako je dete u životu, tako će se ponašati tamo. Ako ima problema ovako, tamo će da ih izvoji svakako. Međutim, s druge strane, efekti su mnogo više pozitivni efekti. Jer kad gradi čak i virtualnu svetu pomaže da on ima kognitivne funkcije, da mu je još nešto. Onda se opet nakon i ništa ne uradi. I meni je to